Zdravo, Sima. Ja sam Anđela. Ja sam Nikola. Dobrodošli na novi video. Danas radimo najavu. Nikola je već nešto rekao mi je da je neku najavu najavio, ali to si mi ti rekao. Nisam, ali ja nisam tada bila tu, nisam ni videla, tako da moram pogledati to. Ali još jedno. Sutra ćemo snimati sandwich challenge. Jele plutatone. I plutatone challenge. Reći ćemo vam i kako... I, nemoj mi tu masku. Nemoj prištati, Nikola. I tako... Objasnit ćemo vam sutra i šta se tu radi, kako se tu radi. I to... I tako... I da, moram najaviti da ćemo, kad krenemo na spavanje, kad se obučemo pižame i sve, snimati night routine. Sve tu. Pa night routine. Kao jutarnja rutina. A mi ćemo samo večer. Da, i juče ćemo i jutarnju. Juče ćemo i jutarnju. Sutra. Pa rekao, juče. A danas ćemo night routine. Neko mi se spominje. Stuca. I ne bavio se bih. On tu masku, ne znam. A nemoj, Nikola. Oj Bože, nekoga ćeš da udariš. Hoću tebe. I on... Pa kako nekoga, kad si samo ti tu. I da svašta ćemo snimati. I mi smo tako želeli da budemo youtuberi, tako da smo danas stvari svoju želju. Eto. I ako vam se ova najava svidjela, obavezno je lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Volimo vas puno i vidimo se. Zdravo!